Štulac. Selo sa sedam mahala razbacanih po okolnim brdima pod Noradan planin. U jednoj od mahala, u Caričini, nalazi se Caričin grad, Justinijana Prima, a nedaleko odatle je svinjarička čuka sa ostacima naselja starim 8000 godina. Ovo selo ima izuzetno bogatu istoriju. Na ovom se području živelo i pre 8000 godina. Po popisu iz 2011. ovde je živelo 279 stanovnika, a prema popisu iz 2002. godine bilo je 370 stanovnika. Od 2011. do sada nastavio se pad broja stanovnika. Ovde se niko ne doseljava, a kad stari umru, obično se kuća zatvori, mada ima i kuću u kojima mlađi dolaze za vikende da se druže uz roštilj ili održavaju svoje voćnike. Dobar dan, Oksana. Hoćete li da nam kažete svoje ime, svoje prezime i otkud vi ovde i gde smo pre svega ovo? Ja se zovem Oksana Kostić. Vi se nalazite u selu Štulac, pod opštinom Lebane. Ja sam rodom iz Rusije, iz Novokuznjecka. Došla sam po ima 25 godine kako sam se udala. Suprug radio na gradilištu u Rusiji, tam smo se upoznali. Evo, došla sam ovde, imam dve čerke sa njim i tako bavim se poljoprivredom organskom, radim sa radanskom ruži, kooperant sam njihov, njima robu sve dajem, gajem paradajs i papriku za njih. Grožđe trenutno prodajem ovako, ali smo otvorili Facebook stranicu da prodajemo organsko grožđe, to isto sve preko radansku ružu, imam malinu isto organsku, isto za radansku ružu. Znači vas je u stvari ljubav dovela u Srbiju i u Štulac? Što kaže, ljubav nema granice, iz grada sam nikad u životu, nisam se bavila poljoprivredom, nikad nisam živjela u selu, nemam nikoga na selu. Znači tu sam se upoznala, mlada sludost, ali dobro, ne se kajem. Jel ti lepo ovde? Lepo. Leti je, zimi malo ovde, sad se smanjila. Ja kad sam došla, bilo puno ovde mladih. Recite nam, Oksana, je se selo i život u Štulcu promenio puno od kad ste vi došli ovde pre 20 godina? Pa jeste. Bilo ovde puno mladih, a sad se napuštuju svi već koliko u našoj mahali ostalo 5 kući, to u 3 kući po jedan čovjek. Mi smo ovde, jedna kuća ovde što ima mladu, decu. Inače, sve samo stari umri i to je zatvara se kuća, zatvara se selo. Kako se zove mahala? Kostince. Mahala Kostince. Razbačen je dosta Štulac, ima puno mahala, ali od prilike svuda situacija je ista u svakoj mahali. Deca se ne rađa, stare mreju, tako to. Vaše deca žive sa vama? Ne, u Beogradu su obe čerke. Tamo su završili fakultete, zaposlili se, rade i tako to. Ima li škole u Štulcu? Pa ima do 4. razred, evo je preko potok. Možda se vidi vama malo, ali malo ima dece, ne znam koliko sad. Suprug mi priča kad i on bio mali, kad su oni išli u školu, dva autobusa, kaže, dolazila da iz Lebane, da autobuske stanice samo djace da pokupe. Recite mi, Oksana, ljubav vas dovela ovde. Kako izgleda vaš život ovde? Kako izgleda jedan vaš dan?
Pa kako izgleda ujutro, pogotovo u leti, ujutro ustajemo, mrak izlazimo, u mrak se vratimo u kuću, radimo poljoprivredu. Može se zaradi, ali naporno se radi. Ceo dan. A drugi u selu kako? Pa sad zavisi od tamo preko potoka u Stojanovcima, hal se zove, oni još i stočarstvom se bave i njihovi dan isto tako. Ako neću da radim, onda normalno uživo sam u prirodi, to je to. A recite mi, školu imate, ili ima ambulante, ili ima mesne zajednice? Mesna zajednica ima, škola ima do 4. razred, prodavnice nemamo, u susednjem selu preko Pčelicu, ambulanta isto preko Pčelice, to i do asfalta ima 2 km, otprilike tu je. Vode, kanalizacije? Kanalizacije, voda, svake se snalazi. Mi imamo na prirodni pat iz drugih mahala, kod Raleje se zove, i imamo za u kuću vodu. Za poljoprivredu manjka nam vode, ali snalazimo se, bunare napuštene, tako da koristimo sve što nađemo vodu. A bušite li bunare? Za bušenje malo teže ide, jer nama treba za našu proizvodnju arterijski bunar, koji je dosta skup, 60 ili 70 evra čak po metar dužni. Oni će dokopati gde god me im kažem, ali 100 metra to su 7.000 evra i znak pitanja da li će da nađe vodu. Pošto smo imali mala visina, površinsko imamo ovde, baš u ovoj njivi imamo voda površinsko, to su plitke bunare, ali mali kapacitet za našu proizvodnju. Znači, tako, vi ste mogli da povećate svoju proizvodnju? Samo da je voda. Voda je problem. Samo nam je voda problem. Ovo naše područje, ja od svih naših kompiranta za Radansku ružu, da? Najmanji zagadjen, ili ovde niko ne gaje ni paradajs, ni papriku. Znači, ja mogu bez ikakve prskanje dajem. Hemija to je već svakako, ali ima dozvoljeno prskanje, ja to ne koristim ništa. Samo mi je voda problem. E, kad bi imala voda, onda bi bilo bi stvarno. On je tamo u polje, već tu svi sad, svi komši prsko i njima malo teže, a meni baš zgodna za organsko, samo mi je voda problem, da. Pomaže nam Hansu nekom za koga mi radimo iz Austrije, ali dobro, subvencije smo dobili baraku, nadam se da i za bunata će pomogni. Obećano nam je. Od koga ste dobili subvencije? Pa preko Radansku ružu sve dobijemo. Znači sa Radanskom ružom sarađujemo, oni sarađuju sa Austrijancami i tako preko njih sve dobijemo. A od opštine da li ste nešto dobili? Od opštine nikad ništa nismo dobili. Jeste tražili, jeste pokušali? Pokušavali smo, rekli su nam malo imati prijavljeno gazdinstvo na malo površinu i to je to. Pa da, bit će iduće godine? Prošle godine smo dobili od države, samo kad je počeo, da li prošle, da li pre 2 godine, korona. Za plastinice smo dobili, to je, ne mogu da kažem da nismo, to smo dobili negdje oko 40.000 i to je to. Pa dobro, hvala. Da, dobro, hvala i na to, nismo se nadali i tako to. Pa dobro, a kako, vi ste u stvari ovde preduzetnica, vi ste... Pa da, na supruga se vodi gazdinstvo, ali ja više sve organizujem, on pomaže mi, ne mogu da kažem. Čija je ideja da se bavite organskom proizvodnjom? Pa, Slobodanka ova što vodi to je Radansku ružu, mi smo neki termin, nam je ponudila zato što znala da ja inače za svoju potrebu koristim, ne koristim hemiju. Hoćeš da pokušaš, ajde ću pokušam i tako smo postepeno malo proširavamo i tako smo krenuli. Ja sam počela da se bavim poljoprivredom, kojom nikad nisam bavila u Rusiji i nisam znala ništa o tome. Upravo zbog toga kad sam čula koliko ovde tretira se povrće i voće koje se prodaje na pijaci. Nisam htjela da trujem decu i sebi i počeli smo da proizvodimo u Lebanu, smo tad živjeli. Za svoje potrebe ja sam donosila ovde u selo moj paradajs iz Lebana na svekre i svekrvo. I tako smo počeli. Vidim da može, nikome nije vjerovao da može bez prskanja. Dan danas mi kaže ne može bez prskanja. Kada iznesem na pijac i kažem da je ovo organsko, nikome ne vjeruje. Ne vjeruje da može da se proizvedi ovakav lep paradajs ili grožđe bez hemije. Jer narod skeptičan, ne znam. Ali dobro, pošto imam siguran plasman, onda mi to ne zanima. Ja sve što proizvedem odnesim tamo, plasiram i tako to. Meni mi to je najbitno bilo za plasman. Jer da prodajem na pijace, to je već malo teže ide. Jeste li zadovoljni sa radom, sa Radanskom ružom? Jesam. Znači sve što obećano nam, sve to je ispunjeno, znači isplata sve, čak i avansirano. Svake godine daje nam avans da bi mi mogli da krenjemo u proizvodnju. Za. Kad krećete? U kom mesecu? Pa marta meseca već iznosimo barake, da, u februar posejem za prvo.
februar posemimo taj male plastinik što se vidje tamo, njemu proizvođem rasad i onda krećem od marta mjeseca ovaj plastinik, pa taj i tako to. A o malinu, to ćemo sad zimi, prošle godine smo posadili, to ćemo zimi sad da krenimo da radimo. Čim se prolepše vreme. Vaša majka je došla? Da, pošto sam ja jedinka, došla je pre dva mjeseca konačno da živi sa mnom, da ni živi tamo samo, eto. Ona povredna od meni sad, beri papriku trenutno i paradajs. Kažete mi, kako se ona uklapa ovde? Da li smo joj čudni, da li se navikava, šta kaže? Pa dobro, ona je dolazila kod meni već u posetu koliko put, nije mu prvi put već upoznala. A je ona rodom iz Kazahstana i njoj njen gradić, podsjeća Lebane na njen gradić. Otprilike tako isto okolo planine, sve male gradići i tako to. Mam, ti privikla zdes, kak ti bez zdes ne davica? No ja gdje ti prvi raz slušaj. No ja te ja skazala što te ni pera. Navikla i kaže da nije prvi put ovdje i navikla. Svidje se, voli ona, to je poljoprivreda. Kakvi su Srbi kao ljudi? Srbi, kakvi ljudi? Ljudi, hroši ili plehi? Dobri ljudi, k ruskim hrošo odnosjeca. Jel vole da... Slavjani. Isto voli kaže, Sloveni smo i voli Srbi, voli Rusi i tako da to kaže. Jel vole da zapevaju? Ko bolje peva, Rusi ili Srbi? To luče pajot. Pajot? A znate, ja slušala jednu pjesnju. Пели ваши сербские, а русскую? Русскую, Катюшу пели, мне очень понравилось. А знаете ли вы, да запевате неку русскую? Нет, я по интернету смотрела. Гледала и на интернету, сербы певали русскую песню Катюшу, многое себе посвидела. А они сказали, что еще песню не пели, Россия и Сербия, сестра, песня такая. Има песня Руси и Сербия, сестры. Овде свако домотинство пече ракию, то нико не бележа, али дефинитивно сербы више попию. Кто пьет, тот разум теряет. Dobra, mi imamo i rakiju i vino, ali pa nismo baš neki pijanci, više raspodeljamo nego što... Da, evo paprika, skoro Novu godinu gledajte, još imam papriku. A da li možda pravite likere domaće? Pravim, višnjevoću, orahovoću, od jagode, od maline, spravim. Šta još pravite od zimnice vi? Pa, sve što vi pravite, ja sam se naučila srpsku zimnicu pravim, 25 godine sam ovde, ajvar, ljutko, pindjur, slatko, džemove, sve što vi pravite, to ja sad pravim. A ima li nečeg zanimljivog u Rusiji da se pravi, a da se ovde ne pravi? Pa ima, ali ovde nekako narod skepčiće, naprimjer mi slavimo posnu slavu. Svi koji bili kod nas, Svete Nikolo, svi koji bili kod nas na slavi, kaže, ovakav izbor nigde nisu vidjeli. Ali ovde ljudi, ono što nikad nisu probali, neće ni da probaju, samo slikaju, gledaju i neće pojedince probaju. Ja sam za to da probam, pa ako mi se svidi, ješ čoko, ne bože moj, svaki ima svoj ukus. Baš tako. I tako da na početku sam pokušavala, pravila sam nešto naše rusko. E, ono imamo punjenu testeninu, to je baš sad kolimo svinje, pa sa mlevinom mjese se prave kao ravioli, a to je naše pirmenje se zove, to je svima se sviđa. I tako to pravim. A više prilagodila sam se srpske kuhinje, više to pravim. A da li praviš možda srpsku spržu? To je suprug za to zadužen. Recite mi, ovde vidimo iza vas papriku, tamo nešto dalje je plastenik sa paradajsom. Koje sorte imate? I paprike i paradajsa? Dobro, sad trenutno imam samo jabukari i roze paradajs, a papriku ajvarku. To je zato što treba potražnje takve uradanske ruže. A inače, ranije sam sadila i možda i sad ću za svoje potrebe i žut i crn paradajs, ali... Kad sam iznosila ranije na pijace, ljudi nisu baš toliko oduševljeno prihvatili to pojedince, tako da sam zato batavila to da sejim, ali sad ću zbog Paradise Fest da posejem, da ga iznesim na Paradise Fest. Čemu oni služe? Za salatu ili za... Pa isti ukus, žut Paradise ima baš kad ga otvoriš kod dunje, ukusan je crn princ, on je najslađi od svih sorta. Ali boja, ja kad sam ga posadila, svekar je još pokojni moj bio živ, kaže, gledaj, ovaj ti paradajz kapao. Bravo, boju ima tamno i on nije navikao. I tako da, inače, najsladji taj crni princ. A kako podnose u našu klimu, lepo rastu? Pa će mi je Sibir i majka donela, onda ovde im odgovaram. Ne, kad na tanjir ranije ovako nasecam i crveni, roze i žuti crn, lepo izgleda stvarno. Lepo dizajniram. Thank you.
Dobroveče, domaćine. Hoćete li da nam se predstavite? Kažete u kom se ovo selo nalazimo i u kom zaselku? Dobroveče i vama. Ja sam Gojković Marko, selo Štulac, odnosno Gornji Štulac, Gornja Mala. Vi ste ovde se doselili? Da, ja sam se doselio. Inače sam rodom s Kosova, iz Peći. Ovde sam se oženio, žena mi je odavde, ovo je njena kuća i njeno imanje tu gde živim i gde radim. Ja bih rekla da je vaša zajednička. Pa dobro, jeste, ali da, pošto ljudi me znaju dosta, znaju da nisam odavde, da sam s Kosova i da sam ovde kod ženinih, što kažu, prizetko. Jel vas dobro čuva i vas... Hvala Bogu, dobro, super. To je ono, bitno da se ljudi poštuju. Super, hvala Bogu. Međusobno, kažite nam kako je ovde? Pa kako sad, ajde, kako je? Mesto ko mesto je dobro. Sa malo nekih investicija kad bi imao čovjek može da se živi solidno, ali nije nam pristupačno nešto bolje ili šta ja znam. Imam problema s putom, što većina sela ovde u okolini ima taj problem. I imamo problem i sa vodom, normalno. Vode nema. A put je katastrofalan. Možete i sami da vidite, da snimite, kad budete išli ili kad dolazite, svejedno. Znači, put je katastrofa. Voda ga je odnela sad zadnji put, što je to palo malo kiše. Posle nekih 6 meseci je pala kiša, bukvalno onako malo jače. Zimi je još gore sneg kad bude pao. Znači, nema osvetljenja ulično, nema ništa. Hitna pomoć i da zove tako vam, ne daj Bože, zatreba, neće da dođe. Uveče i ne dolaze, znaju da se snađu, bili su, ranije su dolazili, sad uveče ne idu, preko dana moguće je negde da dođu, nego morate vi sami da se snalazite kako znate i umete i idete kod njih. A ako imate prevoz, ako ne, platite nekoga i idete. Ima li autobusku saobraćaj, prevoza? Ima, autobus ima, ali odavde udaljen 2,5 km tačno od ovog centra sela ovde, do stanice prve dole, na asfaltu, to je 2,5 km. Znači, tek na asfaltu, to je praktično na onom putu za Caričin grad? Da, da, put Lebane, Caričin grad, Slišane, to je taj put, tu ima stanica autobuska, ima 3-4 puta dnevna autobus, to kad idu đaci u školi, malo intenzivnije, a ovim neradnim danima, već da ne pričam, to nema uopšte. Kako se snalazite za vodu? Pa, skupljamo kišnice, vode nema uopšte, bunari su presušili letos. Nekad je u ovo vreme, pa na iđu, ako presuše leti, u ovo vreme već ih imala, pošto nije bilo padavina. Bunari su suvi totalno, imam 2 bunara koji su suvi. I skupljam kišnicu za stoku. A za vas? A za nas idem u susedno selo kod nekih prijatelja za piće i za upotrebu za kuvanje i uzimam u sledeće selo odavde, isto oko 1,5-2 km. Udaljeno idem, kad mogu, sad još je lepo vreme, pa mogu s traktorom da odem i da doteram, ko što sam danas baš bio. A, boga mi, kad bude loše vreme, mogu 2 balona na leđe da donesem i to mi je. Šta pijete onda? Pa, eto. Snalazimo se, trpimo, štedimo, da vam kažem, kod nas vam je da prospeš vodu, da opereš ruke, 200 ml voda, to ti je za pranje ruku, oprone, možeš ti sad da se pereš, tu puštiš, ne znam, ili zahvatiš iz bureta, pa će se pereš ti da, ne znam se šta radiš, nema. Ima par tu mesta koja su vodna i ima voda, to su par kuća, ljudi ne žele da daju ili da prodaju, na primjer, to mesto gde ima voda. Ja sam kopao jedan bunar, platio sam grdne pare, i bager, i ljudi, kopali smo posle ručno, prvo mi je bager kopao, i došao sam do 7,5 m, više nisam bio u mogućnosti, ne imao ko ni da mi pomogne, i tako sam ostavio, noć je, ne možete da snimite, a mogli ste i to da vidite, i on se zatrpao jednostavno. Ima li arterijskih bunara po selu? Nema arterijskih bunara, moglo je da se, može da se iskopa, ali finansijski koštaju mnogo. Jer on je po metru naplaćio oko 100 evra, ja mislim da ide od metra, arterijski, i to ti je do 100 metra minimum se kopa, a ovaj običan, zvao sam neki ljude, pa neće ni da dođu, mnogo su prezauzeti iz Leskovca negde, oni kopaju ove manje bunare. Ja sam bio u kontaktu s njima i kažu da i nalaze vodu i da kope, ali jednostavno nemaju vremena. Čekamo ih, nas 5-6 ima
iz donjeg isto Mahala i ovo. Mnogi bunari su presušili koji nikad nisu presušivali do sada. Ovde smo snimili jednu od vrlo lepih škola. Da. Imali dece? Imate školu, koliko đaka? Pa nema mnogo dece, ali ima. Ja mislim sad, ajde tačno da ne kažem, da slažem, ima nekde oko 3-4 đaka trenutno. Neki su već prešli u više razrede. Ima li mlađih? Pa ima jedno troje, ima mlađih koji će za godinu ili dve već da krenu, neki će tek u predškolsko, neki, evo, hvala Bogu, rodilo se skoro pre mesec dana još jedno tu dete u susednu mahalu. Daj Bože, bit će valjda još. Nadamo se, ima dosta momaka neženjenih, pa nadamo se da će da bude. Ovo govorite o đacima samo iz ove mahale? Iz ove mahale trenutno nema ni jedan đak, jer su završili pre dve godine, neki malo pre, i nema, ni u srednjoj, ni u osnovnoj školi. Baš iz ove mahale, ovo dete tu u komšiluku što se rodilo pre godinu i po dana, dve skoro će, ono je malo već dve godine, a drugi nema, jer su većinom pobegli kruhom, trbuhom za kruhom, i mnogi su u Lebane, ili su u Beogradu, ili su negde drugo. Ovde male dece nema u ovoj mahali, osim to jedno tu. Od čega žive ljudi u ovoj mahali, ali i u celom selu? Pa u suštini većinom od poljoprivrede svi žive. Znači, stoka se čuva, sadi se, seje se žito, kukuruz. Čuvaju ljudi, mnogo su sad i prodali krava i koji su čuvali po 4-5, više ne može da čuvaju, stariji ljudi. Imaju te neke porodične penzije ili su poljoprivredne većinom penzije, to su minimalna primanja, to su 10-12 hiljade penzije, ne može se s tim baš živeti nešto. Uz to, ako ljudi, eto, čuvaju ko što ja čuvam dve krave i neku svinju tu normalno, ajde kokoška, ali treba da im obezbediš hranu za to. Gorivo je otišlo, sve je otišlo, đubrivo najavljuju ekstremne cene za prolećnu setvu i prehranu ove zimske setve što smo radili, tako da teško više ko da će i da se, mnogi kažu da više neće s tim da se bave, koji ja sam među njima jedan. A recite mi, imali voćnjaka? Bavili se? Ima, ali to je sve u malim količinama što se tiče naše mahale ovde, niko se ne bavi nešto na veliko, jer je previše sušno. Imaju šljivari neki tu, ajde, jabuka, šljiva, kruška, šta ja znam, kajsija ima ovaj komšija Goran Jovanović, on ima te kajsije, počeo bi je s tim da se bavi. Međutim, stvarno je previše ulaganja, mrazevi su dosta toga uništili, a i suše, rade svoje. Koliko mahala ima selo? Selo Štulac ima 6 mahala. Možete li da nam ih nabrojite? Da, naravno, to vam je Caričin grad, ili mi što ovde kažem Caričino, Kodralija, Stojanovci, Brdarci, Kostinci, Donja Mala, Gornja Mala, u stvari ispada 7, ali Kostinci i Brdarci su bukvalno jedna mahala. Kažete mi, imate li prodavnicu u selu? Pa prodavnica nam je na 3 km, najbliža prodavnica u Prekopčelici dole. To nam je najbliža, jeste, stvarno je obezbeđena, ima sve. Ako ti nešto zatreba, hitno možeš tu da kupiš, ali mi ne možemo da uzmemo u toj prodavnici za nedelju dana ili za više, pošto ipak su to cene tu neke lokalne, a mi petkom većinom ljudi se snadbevaju, idu petkom u Lebane, pijačni je dan i onda kupiš nešto na pijaci, nešto u prodavnici, nešto prodaš, pa da bi nešto kupio, i tako se snalazimo, uglavnom je to to. Ima li mesne zajednice, pošte, ambulante? Ima ambulante, ima u Prekopčelici dole, pošta nema. Poštar dolazi od kuću na kuću, to ti je koji u sva sela. Ima mesna zajednica, naša Štulačka ima, ali zimi sneg kad padne baš preveliki, dođe treći, četvrti dan, bager prođe, očisti i to nam je. Ako dođe, došao je, ako ne dođe, ništa, trpimo, čekamo kad će doći i to je. Ima li uličnog osvetljenja? Nema, uličnog osvetljenja nema. Okolo sva sela većinom imaju, samo Štulac jedini nema. Ima li porodice koje bi se bavile seoskim turizmom? Pa imalo bi, što ne bi imalo. Mnogi bi se s tim bavili kad bi bilo nešto da se obezbede, ali međutim, taj put što oni pričaju da će da rade preko Radana, okej, to ide preko Orana, ja mislim, tamo. Jer ovamo s jedne strane urađeno do Slišana, to je pod sam Radan, ima asfalt i urađen nov,
predsednik je bio Vučić, obećao je, dao je tih 12 km, 8 ili 12, ne znam tačno koliko ima. E sad kad bi se radio taj tamo, to je od Mijalice prema Radanu, to nama ne znači ništa lično. Ovde u ovom selu, što se tiče Štulca. Jer mi da bi se nečim bavili, mi nemamo put prvo, ne može se ni leti proći s autom, dobrim autom, niko neće turista da ti dođe po ovom putu s nekim kolima, a kamoli pa zimi da ne pričam, zimi samo može s traktorom, i to ako nema snega, ako ima snega ne možete ni s traktorom, džipom, ne znam ni ja, nekim autom malo jačim i skupljim, što bi rekli. A mnogi bi se bavili, boga mi, poljoprivredom malo jače, pa bi sadili, bi možda i maline kad bi bila više subvencija ili da nam pomognu, bar ta voda da se nađe, da se iskopaju ti bunari, da nam financijski pomognu, da mi jednim delom učestvujem, jednim delom kad bi opština učestvovala, tu bi se napravilo mnogo više i mnogo bolje i ljudi bi čuvali možda i više stoke, više bi se sadilo i voćnjaka i svega, a što da ne, ovaj seoski turizam je jako popularan zadnje vreme, stranci jedva čekaju u naša sela da dođu i da vide naše lepote seoske i uopšte Srbije. Caričin grad Justinijana Prima. Ovaj arheološki lokalitet iz 6. veka je jedan od najvećih i najznačajnijih vizantijskih gradova u unutrašnjosti Balkana. Podigao ga je vizantijski car Justinijan I. Grad je postojao od 530. do 615. godine. Negde u pokrajini evropskih Dardanaca koji žive iza granica Dačana, beše selo po imenu Taurisi. Tu je rođen car Justinijan, osnivač Svetskog carstva. Ali pored samog tog mesta izgradi divnu varoš i nazva je Justinijana Prima. Postojao je jako kratko od 530. do 615. godine. Bio je administrativni, privredni, saobraćajni i duhovni centar velike oblasti, Severnog Ilirikuma, ali i sedište episkopije. U njemu su stolovali vojni prefekti i pravoslavni arhijepiskop. U samom gradu je čak 15 crkava. Većina ih je otkrivena. Raspoređene su po celom gradu i dominiraju svojom okolinom.